sam izuzetno oduševljena ovim projektom, pre svega ja kao ribolovac, a i u ime svih ribolovaca Kragujevca. I izuzetno je, podržala bi ideju pomoći tim invalidnim osobama, jer to jezero obećava i može vrlo lako da se privede nameni, gde i oni se bave tim prelepim sportom, da budu sa nama u prirodi. Znači, to je nešto što je stvarno, mislim da će biti podržano od svih ljudi koji budu upoznati sa tim. Mi smo inicijatori mnogih akcija vezanih za očuvanje tog jezera, ali znači treba neka šira podrška, neka aktivnija akcija, jednostavno da se svi uključimo u to, da ga dovedemo nameni, da normalno posle toga održavamo to jezero.